pada kiša i visok vodostaj, onda ih ima. Da. Onda je sušni period, onda presuši bar. Dobar dan. Nalazimo se na Lavenskoj Slatini i primetili smo da u ovom kanalu ovde, koji je neka vrsta vododerine, verovatno, ovo se nalazi sumnjivo veliki broj ostataka puževa, odnosno njihovih kućica koje su već izbledele od sunca. Šta jede puževe? Nekoliko gvalica. Gvalice su što ptice pojedu pa ne svare, znači dlake i koske, njih posle vrate ponovo ispovraćaju sove i razne ptice. Jel razne ptice ili samo sove to rade? Ne, ja mislim da rade i druge neke ptice. Ali rade i sisari, jel tako? Sove samo sove? Samo sove. Ali evo, mogu se kladim da je lobanjica. Danica? Lepa si. Lazimo na različite tragove nekih većih sisara. Ni ne znamo šta može da bude. Šta može da bude? Može da bude pas, može da bude možda neki kojot. Ne znam. Tražimo kornjaču, Emes orbicularis. To je naša domaća, autohtona vrsta kornjače koja živi u vodama. Ali voda je presušila. Ne znamo kornjača gde je sada. Ali naći ćemo, jer smo šta mi? Smo avanturističkog duha. Hajdemo! Thank you.
graciozno. Neće ni onda znat dok ne god ne pogleda u knjigu koja mu kaže da li je u pravu ili nije. Šta radite? Pričamo o tome koliko Danica lepa. Pijam se, Marko. Imam ja za tebe jedno pitanje, stručno. Kaži, srce. Ovo da reći vam u žuto ili zeleno? Da,